čuće u gledaj gdje na skijanje. Ma oš kurac. Za realno govoriš joj. To mene ne interesuje. Nisi joj tamo pa znao. Vidiš šta se kupa majora, ne matri. Ha? Vidiš, ali majora što se kupa. Kud će ovaj sad proći majmun? Kuće proći kad sam ja parkiraju. Pa nemoj idu, šta te brigamo? Zdravo, neđi pšte dugaj kupio bo.